Danas istražujemo napušten Aqua Park, jedan od najvećih projekata u Beogradu koji nije završen. Započet pre više od 15 godina, u ovom parku je trebalo da se izgradi 11 bazena, preko 20 tobogana različitih veličina, 6.500 kvadrata vodenih površina, trebao je biti najveći zatvoren bazen u Evropi, a danas je samo senka potencijala. Plan je bio da posetimo lokaciju i da probamo da osetimo čar neostvarenog Aqua Parka. Plan jedne savršene oaze u Beogradu je trebao ovako da izgleda. A danas izgleda ovako. Ali jedna stvar je gledati nitrat, drugo je vidjeti uživo. Vidiš, ovde su baš šest puta barikadirali. Ovde ima neki ulaz. Ne bi ti prošao tu sferu. Znači, ovo je bio ulaz, a? Da. To bi trebao je da bude. Evo ti. To je to? E, ali pazi, ispod je šaht. Svi bi to. A umre. Ja ću prvi ajde. Ovo, brate, koji... Nice. Moraš tako, brate. Nije, nema druge, ali tako? Nisi ja ništa pozirao, to je samo praktično. E, sad je pritisak na meni da ja prođem sa stilom. Šti bit najviše sas? A, bukvalno, sad ću da upadnem unutra. Na dupe tu ulaziš. Znači, ubit ću se, brate. Ili ima guštera, a? Ne znam, ali ima rupa. Koliko bi ovo moćno inače izlijelo, to je u stvari ono šok. Pokrenuli su pa su stali pa, znaš, evo ovo su sad već bili bazeni. Ovo su bazeni? Da, to jesam ja mislim. Buro, staće bazenima vrata, ono. Šta je ovo, balkanski misteri? Buro, za ovo je u full ono labirint brutalno. E, tamo ima negdje da se popnemo, a? Ja mislim da je tamo gore već, da je bolji pogled gore. Pa šta, ne sviđa mi što ja idem prvi, bro. Ajde se. Ja moram da vas ukadriram, razumeš? Ne sprdaš, Buras? Okreni se samo. Nice. Buraz, imaju stepenice. A, ozbiljno? Ja ne, ja mislim da me sprdaš, brate, ono bukvalno stoje stepenice. Ono tamo kao? Nije, mislim da je ovde samo što je sad to zaraslo zbog. Aha, vidi se jednoga, vidi se tamo malo, viš? Da, jeste. Viš ovde. Ovo smo mi. Bazen je pun vode, buraz. Molim. Koji je utisak gledajući iz vazduha? Bio mi trip zato što, ne znam, gledao sam na netu, ali nije to neko drugačije kad ti možda letiš i da vidiš. Tek sam primetio, to je sve u stvari povezano. A krivo mi što ima vode. Okej, okay, razumijem da je ono bio aqua parka, šta je ovo onda sve? Ovo je hotel trebao da bude, koliko ja znam. Brat je... To nije komarac. To je slepi miš. Ostaješ Morpheus. Jel, treba ti držem ruku? Nemoj, brate. Aj, joj, brate. Se zadi jedan strah od visine. Više da bukvalno su ljudi bacali stvari, ne tako. Zašto im se može? Vandalists. Evo, našli smo jedan prolaz, možemo ići okolo. Šta je ono na kraju? Neke cevi, brate. Znaš ti koliko ovde treba ono vodovoda da se sve ovo organizuje? Ja mislim da ovaj put mnogo više obeća. Znači, cilj ne samo dođe do tih bazena. To jest, to nisu bazeni, to su bukvalno neke bile ono pokretne reke. Vratno bi tu ljudi inako sretni se vozali onim naduvanim. Pa mogao bi, brate, dobro je fura. Nemoj.
Idemo gde god, ajde. Vratimo Kristijana. Šta si našao? Nešto ima tu. Nešto ima. 100% sure, bro. Evo ga. Vidi ga. Haha, ne imam zezati. Šta, bro? Ježi. Gde si, brad? Koliko si ga video, brad? Dobre oči. Jezvi. Ej, ljudi, evo da, brad. To je to. Tu smo nekde. Ne možemo, dođemo, dakle. Možda bolje ovako, a? Pa, buraz, nije ovo tako duboka, treba moš po njoj ići. Miš da ima krpelja? Pa. Kad ne bi imalo više, bi bio znajeđe. Treba se mikrofon da se izgledeš dolazi. Nemoj, molim. Ijo, brad. Ovo je definitivno nešto. Puno je vode. Znaš? Jel jeste? Jeste, voda je, brate. Pravu si. Vidim lišće kako pluta. To je to. To je početak reke, verovatno. Ajde imamo gde nas vodi reka. Ajde pronađemo početak pa mi idemo do kraja. Ova betonska reka je takozvana Lazy River ili Delenja reka, jedan od najlepših načina da uživaš u akvaparku. Reka ide u krug dok ti samo plutaš i razgledaš oko sebe. Ujoj, upaš me. Kao žaba neka, bro. Nek' za sve trgo nisam očekivo. To je početak, znači tu se uskača, brat. Sad ćemo da imamo kuda ide ova reka. Neki most. Kako izgleda? Obećao, malo gnjecalo sad već. Ćorsko, kreće voda. Ozbiljno? Da. Pa može ovde, dođi. Gle, ovde možemo preskočimo i da odemo tamo. Ajde. O, nemoj zezati. Ho, ho. Evo bazenčina. Na zdravlje. Hvala. Imaš ti neke alergije, Kristijane, možda? Zvučiš tako, brate. Sama reka imala izdvojene delove gde si mogao da iskuliraš. Iskreno, meni to baš i nije imalo smisla, stvarno bi volao da vidim kako su oni to zamislili. Sigurno su imali neki plan za ovaj bazen. Wow. Ne možeš definitivno da ne plivaš. Znači, poenta je bila da serneš na onaj floaty ili kako zove i ideš. 100% to, 100% to. Da li je to zapravo ovako park onda? Pa verovatno su tamo negde bili tobogani ili nešto, razumeš. Evo je reka malo pre, znači tu je. Do ovde bi došla. Wow, brate. Bukvalno osjeća se tužno, znači ono. Tebi nije trip. Pa jest. Jeste, zato što je ovo nešto što Beograd nema. Tako da je jako čudno videti da je započeto i da je došlo, ja mislim, do nekog nivoa gde nekako mi izgleda da posle ovoga bi bilo lakše dovršiti nego doći do ovoga. Da. Znači, ali očigledno su rađene i cevi i nekako ima skeleton, ali je više puta napušten. Ja mislim, ako oni ovo budu radili posle opet, ponovo će morat sve da rade, ne? Pa morat će. Ma buraz, pola je slomljeno. Pa da. Moraš da razruši, da. Ajde, daj je dobar plac, vrat. Plac je dobar. Plac je vrh, jel. Na reci. Tam sam opro patike. Znači, svaki put kad nosim ovaj patike, idem s tobom, uvijek se isprljaju. I sad ubacio onaj klip u prošli put. Aj, ja, mislim, ovo je offroadovanje. Pazi, ovo je pazi na ovo. Isti onaj deo, kao, tamo. Bro, ovo treba se iskrivi nazad. Da bi jedan veći vodeni park funkcionisao, njegova godišnja sezona mora trajati minimum 5 meseci. U Beogradu uzevši u obzir idealne vremenske uslove, sezona može trajati jedva 4 meseca. Ako još uzmemo u obzir vremenske nepogode i kišne dane, period sa konstantno sunčanim i toplim vremenom može trajati jedva 45 dana. Da li je to razlog zašto nikada nije završen aqua park, mi možemo samo nagađati. Sad je ovde kraj. Znači možemo ovde se popnemo i da vidimo ovaj glavni bazen. To je zapravo bio bazen. To možda ona išla u krug, ta reka. Vidiš? E, da, jeste, u krug je zapravo trebalo da ide. Tam gde smo mi počeli, samo se nije spojilo nikad. Samo malo pada mrak, nije strašno. Mislim, to je to, nema. Nema, da. U
kurac, ne mrda se, dogodio sam. Ja, si imao ti momočko veče? Ja moje nisam imao. Ja, ajde imao tvoje momočko veče ovde, u akvaparku, na Novom Beogradu. Sada odmah. Crna rupa. Vej za avion, brate. Ovo je jedini bazer koji je u funkciji. Sviđa mi se to. Za koliko para uskačete? Za 10.000 pretplatnika. Ako te skupim 10k, ti skačeš. Ne 10k, ajde 20. Ajde onda, Bože. Ali 20? 20. 20, ajde. 20? Ne, kako ćeš ti ući, to je na tebi. Bitno da uđeš. That's what she said. A brda, sad se niko neće subscribe-at. Nije to to. Oh, free reverb. Možeš bliže. Momačko veče počinje večeras. Freestyle! Ajde ti, Igor, ocenjaš ko je bolje. Ajde ti prvi. Kristijan. A momačko veče mi je, brat, ti tako. Aj, izvini, ti si bolji. Hvala ti. Srbija ima talenat. Ipak je akvapark u upotrebi. Da, brate, koriste tri patke. Uvek mi je bilo zanimljivo ti veliki projekti koji se nikad nisu ostvarili. Napuštene zgrade, veliki akvaparkovi. Mislim, projekti koji su imali dobru ideju i trebalo je da imaju podršku, ne znam, i grada i svih ostalih. I imali su u početku i onda odjednom je sve stalo. I zanimljiva priča jeste da je bilo par investitora i da niko od njih nije došao da završi. Čudno je da jedan grad kao Beograd da nema akvapark, a postala je ideja. Mislim, čudno je što nema metro, ali to je druga priča. No, dobro. Ako polomim nogu, 30.000. Može, vrete. I 40 ako slomiš nogu. Dobro si. Ne znam što se provlače kad bukvalno imamo vrata ovde. Momci, zatvorite vrata za sobom. What? Ovo niko nije očekivao, ja mislim.